U toku je rekonstrukcija Vranjske bolnice, ka kojoj gravitira veliki broj pacijenata iz Pčinskog okruga i Kosovskog Pomoravlja. Vidljive su promjene koje se odnose na uređenje i higijenu renoviranih odeljenja, kažu građani, koji očekuju da nivo zdravstvene usluge u narednom periodu bude još bolji. Idem redovne kontrole, super je. Nemam nikakve primjedbe. Bolje, bolje. Znači kako ne znači. Mnogo bolje i mnogo lepše i čistije. Da, mada ja ne idem tamo, ali sam čula suprug tamo radi, tako da znam da je dosta bolje što se toga tiče. Rekonstrukcija teče planiranom dinamikom. Veći deo radova koji se odnosi na uređenje blokova A i B je završen, a trenutno se radi blok C, interno odeljenje i to sva tri sprata. Prema rečima prvog čoveka zdravstvenog centra Vranje, doktora Saše Đorđevića, sa radom će početi infektivno odeljenje. Za nekoliko dana, malo su nas omeli ovi vremenski uslovi, otvorit ćemo infektivno odeljenje. Kažemo otvorit ćemo, to znači morat će se uraditi tehnički prijem, znači odeljenja, morat će se pripremiti tehnička dokumentacija i naravno dobiti privremena dozvola. Bitno je da se radovi završavaju na infektivnom odeljenju, samim tim skoncentrisat ćemo ostalu radnu snagu što se tiče izvođača na A i B blok, znači ranije gde je bila radiologija i ranije gde su bili urologija, ortopedija i očno odeljenje. Krenuli su radovi, to se već vidi sa ovim dizalicama, na C bloku, to je interno odeljenje, na sva tri sprata. Prebacivanjem pacijenata sa prvog i drugog sprata internog odeljenja u A blok, gde je novi prostor već obezbeđen, moram to da kažem, opet čeka se tehnička dokumentacija i privremena dozvola da bi mogli internističke pacijente da prebacimo u taj A blok na drugi i treći sprat. Iako su otežani uslovi za rad, sve službe u bolnici su u funkciji, a pacijenti, lekari i celokupno osoblje pokazali su veliko strpljenje i razumevanje. Mi radimo u skučenom prostoru, to je apsolutno. Ako imate, evo ova hiruška grupacija, 8 znači odeljenja, gde imate nekoliko ambulanti, a ranije ste imali apsolutno prostorno drugačije rešenje. Nažalost, i pohvalio bih i lekare i zdravstvene radnike u svim našim strukturama rada, a i pacijente, zato što imaju razumevanja. Ja ih molim da u narednom periodu, negde od 2 do 3 meseca, znači, budu još strpljivi. Bili su dovoljno strpljivi, ja ih razumem. Moraju da razumeju nas. I nama je teško da radimo u takvim uslovima gde imate samo jednu ambulantu hirušku, a pregledate po 70 pacijenata ili oftalmološku ambulantu i koja je u delu smeštena u urgentnim stanjima, delom u domu zdravlja. Tako, borimo se sa tim uslovima koje imamo i ono što je lepo, svakim danom mislim sa ovim radovima kako idemo dalje, da se nazire to svetlo na kraju tunela, kako se kaže. Radovi na rekonstrukciji paviljonskog dela opšte bolnice u Vranju počeli su početkom oktobra 2020. godine. Vrednost investicije je 1,4 milijarde dinara.